Materina majko. Materina majko. I po Bogu majko. Zaklinjem te u 4 rista. U sva 4 evangelista. Da odlaziš u šuplji bok. Ođi te ostavio Gospon Bog. Zaklinjem te ristom i časnim krstom. Ne mrtvi mi tela. Ne ranjavaj mesa. Ne kidaj žile. I ne kidaj žile. Predstava Seme se već neko vreme nalazi na repertoaru, značajno i po tome što obeležava 40 godina jedne umetničke karijere, ali izgleda da je značajno i po tome što je jedna od onih koja je kod publike naišla na dobar prijem. To se već sada može videti posle ovoliko vremena, nakon premijere. Tako je, imamo odličan prijem publike, kritike su sjajne. Mislim da se publika uželela tih onako klasičnih, da ne kažem pravoslavnih predstava. Znači, to je zaista sjajan tekst koji prosto nije mu trebalo da ima bilo kakve ukrase, dodavanja, ne znam, težnji ka nekoj modernizaciji, ka nekim novim pozorišnim tendencijama i pozorišnom čitanju, kako to vole da kažu, nego je urađena najklasičnije, zaista. Oni koji su se uželeli klasičnog pozorišta, klasične predstave, ovde će uživati. Zaista to nije bilo potrebno, kažem, zato što je tekst sjajan i svaka uloga, od one najmanje do najveće, je napisana sjajno. Miroljub Nedović Riki je pisao tekst i režirao. I mislim da je prosto jasno i publici, a i nama da uživamo i mi gore i publika. A u predstavi ima inače dosta glumaca, ja mislim da nas je u podeli negde oko 15. Uglavnom su to mladi glumci, moje mlade kolege, koji su napravili zaista divne kreacije, divne uloge i eto, ponosna sam i na njih. Sedimo ko na groblju. Zborim, ali nemam kome. Na Juri Jalovicu Dobrivoje. Dovedi Rotku da ti sinove rađa. Da nam se seme ne zatre. Predstava prati praktično 3 porodice, 3 priče koje se na kraju istapaju u jednu i ono što je zanimljivo jeste dešava se pred Drugi svetski rat. Ali čini mi se da su teme koje pokreće ova predstava aktualne i u 2024. godini. Da, to jeste kvalitet ovog teksta. Znači, pored toga što se on bavi tim porodicama, predstava se bavi uopšte problemom rata. Znači, tom nekom psihozom, predratnom, ratnom i mislim da se tu negde isto pronalazi neka konotacija sa današnjim trenutkom, jer smo svi u strahu, svi smo pod nekom strepnjom i tako. Predstava je, ja kažem, klasična, ali s druge strane vi na sceni imate sve planove, znači sve 3 kuće, da tako kažem, su tu na sceni, vrlo transparentno, ali nema tih mrakova. Jeste da je fragmentarna dramaturgija, ali je to tako pretapanjem Riki uradio da imate sinhrono, uvek gledate praktično šta se dešava, kao ona kuća za lutke. Tako da je to jako interesantno, jako uzbudljivo kad se gleda, a uzbudljivo i za igru, naravno. Nikola, šta ćeš? Šta? Pa neću, šta ću, neću. Ako te sutra mobilišu za vojsku? Kakva vojska, Milice, propala država, šta ti je? Nikad se ne zna. Očasto možda se okrene. A ti? Kako ćeš ti tako ovde sama, a? Pa ako sam noseća, nisam bogalj, Bože me prosti. Da li se naš mentalitet, da li su se stereotipi koji su uvreženi u našem narodu promenili od vremena kada se dešava radnja ove predstave, jer ona pokreće ta pitanja do današnjeg, ili smo ipak kao narod ostali manje više isti? Nažalost, ja mislim da predstava upravo govori o tome da se nismo mnogo promenili. Da mnogi odnosi porodični, neki tabuji, neke teme su i dalje aktuelne, i dalje su, da tako kažem, zabranjene, nevoljene, a to takođe priča predstava, a i današnjica naša.
Bog nam s razlogom nije dao oči pozadi. Zna onda je prošlost gadna stvar. Zver je to besna koja juri za nama. Ne umara se i ne spava. A ljudi, čudali od straha pred blatnjavim putevima, krhkim mostovima i nepoznatim saputnicima, suprotno Tvorčevoj želji i sudbini koja zna samo za napred. Okreću svoje misli, prhu ovim danima i zastaju. Ovo je duža rečenica, to ću da ispravim. Davi me. Navikli smo na promocije knjiga, na slične književne večere, ali čini mi se da nemamo u Nišu priliku, ako je uopšte do sada bilo prilike, da se na ovaj način komunicira između publike i pisca. Tačno, ja nikada do sada nisam bio na nečem čitanju, javnom čitanju njegovog rukopisa, rukopisa u nastanku, rukopisa koji tek treba da izađe, ali to je jako popularna stvar u svetu i radi se, ništa novo. Nisam ja izmislio. Drago mi je što sam večeras ovdje, što ću ljudima koji čekaju tu knjigu dati bar delić onoga što je u njoj i da je sa još većom željom i nadanjem i čekaju. Pad je siguran. Pad je uvek siguran i jedna je od stvari koje ne mogu da nas razočaraju večitim čekanjem na njega. Iščekivanje pada se uvek isplati i nije gubljenje vremena. Nije dobro za čoveka da gleda unazad, a hoda napred. Čak ni kada beži. Pretpostavljamo o čemu se radi u knjizi, imajući u vidu da su oni koji su čitali vaše ranije knjige, verovatno očekuju da će to biti neka istorijska tematika, mada smo mi već i pričali malo o toj temi, ali eto, par reči onako o tom romanu koji tek treba da izađe. Naslov je Utvare i to je treći deo trilogije, znači završna knjiga, hronike Jevrema Mutvića, Raspopa i Istražitelja, znači ponovo avanture i doživlje Jevrema Mutvića koji je, da kažem, se otrgao i već živi neki svoj život, kao što je recimo, kao što se Sherlock Holmes otrgao od Conana Doylea, tako se i Jevrem nekako otrgnuo od mene, od svog autora i pošao nekim svojim putem i mislim da će to biti najbolji deo trilogije. Prošlost nam krati korake koliko god nam stopala bila duga. Hodanje sa pogledom unazad zalepi nam oči za tabane, te vidimo samo stvari od kojih odlazimo ili bežimo. U mojim sećanjima nema straha, a u budućim danima nema nade. Kakav je vaš utisak poslednjih godina? Čini mi se da je u porastu interesovanje baš za ovakvu tematiku, za istorijske teme, pa čak i ako tu ima i fikcije, naravno, ali opet popularno je u našoj sredini dosta takvo štivo. Pa mi smo takva zemlja i takvo društvo i takvo podneblje da istorija uvek pali, da kažem, po znacima navoda. Ljudi vole istoriju, vole istorijske knjige, vole te neke junake iz 19., 18., 14. veka i možda smo željni te istorije jer nismo sigurni kakva nam je budućnost. Za prošlost znamo da nam je bila prilično i burna i slavna, a za budućnost tek ćemo vidjeti. Srećan sam sa radnjom. Radim već oko nedelju dana sa Niškim simfonijskim orkestrom. Zadovoljstvo je. Mislim da nam je trebalo dan ili dva da se upoznamo i sada je vreme koje provedemo zajedno na bini zaista odlično. Oba kompozitora, čija dela izvodimo, naglašavaju igru. 7. Beethovenova simfonija je prilično plesna i zaista je blizu mom srcu, a Sibeliusov koncert za violinu je takođe posebno pred kraj sa lepim, brzim deonicama, gde violine možemo uporediti sa nekim balerinama. Nadam se da sve to dobro opisuje ovu muziku.
we know each other already because he studies at the university where I teach. Violinistu Lazara So we met poznajem, already a studira while na ago, and I'm really univerzitetu na happy kom to ja have predajem. him as a Odlično soloist. zvuči i He jako has je a talentovan. really beautiful sound and yeah, it's a big talent. Navikli smo da te viđamo u nekoj drugoj muzičkoj priči, ovaj put umetnička muzika i saradnja sa nemačkim dirigentom koji nam je rekao da ste već imali priliku da se upoznate u muzičkom smislu. Tako je, da, ja sam Daniela Gajsa upoznao u Mainzu. On predaje u stvari čelo na fakultetu na kome sam ja na završnim studijama. I onda, kada sam imao prvi projekat sa njim, ja sam se oduševio na koji način on radi i on je stvarno vrhunski profesionalac. I pitao sam ga da li hoće da dođe u Niš i da gostuje kao dirigent, da radimo na ovom koncertu i kada je on pristao, ja sam stvarno bio jako srećan. I sada su svi ljudi iz orkestra veoma srećni, svi su mi rekli da ne mogu da veruju sa kakvim dirigentom rade, koliko znanja ima i kakvu energiju prenosi na orkestar. Kada je reč o izboru kompozicije sa kojom ćeš se ti kao solista predstaviti, dobro poznat kompozitor i čini mi se jedna od njegovih najpoznatijih kompozicija. To je tačno, da. Jedna od najpoznatijih kompozicija kada su u pitanju orkestri za violinu i za orkestar, takođe jedna od najzahtevnijih. Sada evo pred koncert stvara se već ta malo tenzija i energija, ali jedva čekam stvarno. Pa reči o tim specijalističkim studijama na kojima se trenutno nalaziš, koliko su one značile za unapređenje tvog znanja, za nova iskustva koje si tamo do sada uspeo da stekneš? Pa značaj veoma stvarno, kada radite sa takvim ljudima, eto kao što je dirigent Daniel Gajs ili kao što je moj profesor Burkhard Tolke i tako dalje i tako dalje. Mislim, prosto u Nemačkoj to je njihova kultura, oni to rade stvarno na jedan ozbiljan način, takav je, mislim, i mentalitet tamo, ali to je već što se klasične muzike tiče, to je internacionalno, tako da tamo se ceo svet skupio i klasična muzika je tamo stvarno na najvišem nivou. Cijeli život pravila tradicija, niko jedno pitanje da ne postavi. Alo, ali nema toga. Svadba je u nedjelju, ti mora... Ne mora nja ništa. Pa što ćemo sad? Otkazivala se i olimpijade i Eurovizija, a ne svadba. Na repertoarima domaćih bioskopa je crnogorski film Živi i zdravi Ivana Marinovića. Glumačku ekipu čine poznata lica iz skoro svih republika bivše Jugoslavije. Tihana Lazović, Goran Slavić, Mirjana Joković, Goran Bogdan, Dragana Dabović, Snježana Sinovčić, Šiškov, Momčilo Pićurić, Dejan Đonović, Nikola Ristanovski, a specijalna gošća je Tamara Dragićević. Jel upoznat si film? Mladoženja nije upoznat sa životom. Kada je kum ja kao držim, hoćemo je bačiti dole na stinđu. Nema sina bežanja.
2 dana pre svadbe Dragana odlučuje da ipak ne želi da se uda. Međutim, sve je spremno. Rodbina je pozvana, pokloni kupljeni, muzika plaćena. Za Lesa, strogu i surovu glavu mladoženjine porodice, nema govora o otkazivanju. Svadba mora da se desi, on svoj obraz pred narodom neće tek tako izgubiti. Zanesen romantičnom idejom o braku i ljubavi, mladoženja Momo se nada da će mlada zaista ostati. Tako kreće najveća farsa ikad priređena na poluostrvu, začinjena velikom količinom dinamita, kako tradicija i običaji nalažu. Šta mu se desi? Ženi se, Vlada, tako to izgleda. This is Bella. Bella, this is Mr. McCandles. Hello, Bella. Film Jadna stvorenja nominovan u čak 11 kategorija za Oskara i pobednik filmskog festivala u Veneciji stigao i na repertoare domaćih bioskopa. Od reditelja Jorgosa Lantimosa i producentkinje Emma Stone dolazi neverovatna priča o fantastičnom napretku mlade žene Belle Baxter, koju briljantni naučnik dr. Godwin Baxter ponovo vraća u život. I shall, for it is a happy tale. I am Bella Baxter, and there is a world to enjoy, circumnavigate. It is the goal of all to progress, grow. A woman plotting her course to freedom. Pod Baxterovom zaštitom Bella je željna učenja. Međutim, zbog žudnje za svetom koji joj nedostaje, ona beži sa Duncanom Wedderburnom, uglađenim i razvratnim advokatom, u vrtoglavu avanturu širom kontinenata. Oslobođena predrasuda svog vremena, Bella postaje nepokolebljiva u namjeri da se zalaže za jednakost i slobodu. Bavite se muzikom koja jeste dobro poznata, ali nekako u današnje vreme nije nešto što je, hajde da ne upotrebim izraz komercijalno, nije nešto što kod šire publike je onako lako prihvaćeno. Ipak ste odlučili da gurate svoj put, svoj fazon. Tako je, mislim, u pitanju je progressive metal. Sad, tu ta reč progresiv nam dozvoljava da u taj naš tvrđi, nekomercijalni zvuk unesemo elemente druge muzike, drugih žanrova, jer mi svi slušamo puno različitih žanrova, nismo definisani samo metalom. I ja bih čak rekao da ako je neko pravi ljubitelj muzike i ako sedne i posluša naše pesme, prilično sam siguran da svaka pesma ima neki element koji bi se dopao bilo kome. Znači, ne definišemo se jednom grupom ljudi, iako volimo taj tvrđi zvuk, jel te? Međutim, na kraju krajeva radimo prvenstveno ovo iz svoje ljubavi. Sve što komponujemo, sve što pišemo, radimo iste neke naše unutrašnje potrebe, da se izrazimo. Ako se to nekom dopadne, super. Ako se ne dopadne, Bože moj, ovo na kraju krajeva radimo prvenstveno za sebe. Publika je tu da uživa ili ne uživa u tome što radimo. Iz ovoga što si mi ispričao, ja zaključujem da nove pesme koje i sada pripremate nastaju tako što svako ima pravo da neku svoju kreativnu ideju predloži, možda i unese u tu neku novu pesmu. Tako je, da. Mislim, kao i prvi album, dosta uticaja ima svako iz benda na komponovanje pesama sa drugog albuma. Naravno, pokušat ćemo neki drugačiji malo pristup u pisanju ovog puta. Pesme će biti možda malo manje kompleksne što se tiče aranžmana,
ali ćemo se potruditi da budu jasnije, da naravno refreni budu melodični i pevljivi. U suštini sve sa prvog albuma samo bolje i bolje spakovano. Imate jednu turneju koja vam predstoji. Kako teku pripreme? Je li repertoar za ove nastupe predstojeće spreman? Gde ćete sve ići? Pa pripreme su, pesme su već spremne. To su pesme koje smo svirali već sa prvog albuma koji je izašao 2022. Turneja će da obuhvata države Evrope. Bićemo i u Srbiji, znači ići ćemo prvo u Budimpeštu, Prag, Bratislavu. Zatim ćemo nastupati u Beogradu, Novom Sadu i krajem marta u Sofiji i Plovdivu. Kao što sam pomenuo, znači svirat će se pesme sa prvog albuma Odiseja. Gledat ćemo da navežbamo možda i neke novije koje spremamo sa drugog albuma, ali mislim da je to priča za neku drugu priliku. Kako se snalazite u ovim neprilikama za bendove kao što je vaš? Imate kvalitetne spotove, nije uvek, verujem, naći teško i budžet i za snimanje pesama, za snimanje spotova, na kraju i za probe benda. Ne mogu da kažem da nam je lako. Što se tiče novca pogotovo, mislim, raditi autorsku muziku ovakvog tipa na našim prostorima nije baš profitabilno i moj iskreni savjet svim muzičarima koji se bave ovako nečim iz ljubavi je nađite neki drugi posao. Pogotovo ako hoćete, mislim, ako hoćete spotove da pravite dobru muziku, mislim dobru produkciju, da budete u korak sa drugim nekim većim bendovima, to stvarno zahteva određene financije koje ne možete da posetujete ako se bavite samo ovime. Tako da, bilo bi dobro imati neki stabilan posao kao, mislim, što se trudimo mi da imamo, kako biste mogli da ulažete novac u ovaj drugi passion project. Naravno, svi bismo i voljeli da to preraste u nešto ozbiljnije i da možemo da se posvetimo tome, ali za početak mora negde da se krene. Ja smatram da ima tržište za sve, samo je pitanje kako ćete da prodate vaš produkt i kako će vas prihvatiti publika.